Rekao bi da si ti po dupe, tu sam te prepoznao. A? Ovdje je sve, gdje mu kao šumu ti jada sve? Kako? Gdje mu kao šumu sve? O, na. Ajde, što? A čekaj, mi samo žute bijemo, a? Jeli, Pero? Ja mislim da si dan žuti gore. Pa samo žuti. Da. Kaže, ovo je dobro. E, vi ovako, ovako krenite. A ti mali dođe vamo bliže meni. ne, ovaj mali. A ti kreni tu desi ovako kako si krenu. Budi tu blizu. Samo budi tu blizu. Gde je kontakt, alo? Samo ga gađaj! Ne, možda ga ne vidiš. Ako je u žutom, možda ga ne vidiš. E, neko puca odavde, levo. A puca na mene, brate, levo. S leve strane, čuješ, što će ovo? Pa dedo uzvrati, brate, on puca 3 km, ne može da dobaci. E, daj vidi, brate, šta se dešava, neko me gađa odavde. Dođi, Slačko. Evo, ti ću Vuk. A, da. Ali Vuk, on samo gleda, on ne puca. Idite vas dvojica, rešite ovo vamo, ajde. I vratite se posle ovde. Idi za Slađanom. Evo, ubiš nekog jednika. A? Pa će res naše, brate. Ko je ovo puška? Ovo je Žeks. Tako je, brate, tako. Tačno je tu bio gde smo gađali ko kreteni, samo... Samo čobijeve, kuglice su imale više sreće, jel tako? Pa idi, bata, ajde. Ima, evo ga ide čak. Pazi, sa leve strane isto gađa neko. Najslabiju, brate, šta ti? Da, ovo je G36, definitivno. A znam, brate, viš da sam lud. E, eno ga čovjek. Evo ti ga pravo na 11 sati za... Vidi? Evo ga ovako. Pa da, Čira je pogođen. Ali ovaj ništa nije rekao, samo stavio kill rega. Dobro. Šta ću ti ja, brate, tu? Puca? A ne, to je ovaj, bre. Ovde je čovjek, što ti kažeš, samo sad ga ne vidim. U stvari, ti vodiš, bre, što idem ja prvi. Ja otprilike znam gde je ovaj, ako hoćeš. Dobro, bre, idemo zajedno. Gledaj ti samo našu de... Eno ga. Ej, jebi. Gde? Ali evo ga drugi pobeže nam u pičku mater. Pa gdje sam, gdje sam? Pa gdje je ga? Gdje ga vidiš, bre? Dobro, ovo je pogodim. Pogodim! Bravo, ispred! Pa gađa ga, ja ne mogu, ej! Pogodim! Bravo! Evo ga ispred mene, ej! Evo ga ovdje ispred, da je ovo kraj puta, ima 20 metra možda, ajde! Počne da se sklanja. E, znaš? E, kako sad ti objasnim? Evo ovako, evo ga! Evo ga, valja se tamo. Evo ga sad ovako, brat, između ova dva drveta ispred mene. Ovo na 20 metra ovako.
Kod tebe? Ej! Ne znam, ovamo je iza, nema 20 metara, brate, tu se kotrlja. Ljudi, aj krenite malo, jebih. Slađane! Ajde vamo, ajde! Aj vas dvojica, ne mogu sam. Ne treba, dođi. Gde si? Ti ideš iza mene. Ti ideš ovako sa mnom u liniji. A ti ne smeš da pričaš, ti si murtav. Ajde, gde si, Andrija? Mujo! Mujo! Aj, znaš kako. Ideš prvi. Aj, Slađane! Gde je Slađan, bre? Ajde, bre! Idi prvo, pravo samo. Ti si point. Sad će dođi Slađan. Imaju udare! Pucaj, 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 pa gađi ga bre! Pogođen!